Ćao ljudi, evo mene sa još jednim novim videom. Krenula sam da snimam videa koja sam već pripremila prethodno veče, onako teme su mi se preklapale zbog nekih situacija koje sam i ja proživljavala u životu i zbog situacija prosto koje se ponavljaju na konsultacijama. Ko je zainteresovan za konsultacije i za zakazivanje za oktobar, počinje djordjevićkatica@gmail.com, sve informacije ćete dobiti tu i takođe uskoro će biti objava o drugačijem tipu konsultacija. Verujem za sve one koji žele da razviju svoje uspehe i dovedu ih na malo neki veći nivo. Tako da, djordjevićkatica@gmail.com, tema o kojoj ja hoću da pričam sada je povezana za ono što muči, ja mislim, 85% stanovništva Srbije ili 85% stanovništva Hrvatske, Bosne, Crne Gore. Vi ste svesni Makedonije. Ja mislim da na Balkanu je to sve jako slično, tako da isti smo narod, meni je to sve isto, ne razlikujem nikoga, obraćam se svima jednako. Mislim da je svima vama jasno koliko se na dnevnom nivou, na našim televizijama i na našim kanalima i raznim sajtovima i gdje god da se okrenete, reklamiraju se banke. Reklamiraju se banke, reklamira se odloženo plaćanje, reklamira se sve ono što navodno bi trebalo da vam olakša život, a zapravo vam ga otežava i to možete da vidite po ovom naslovu. Zato što naslov je nastao upravo iz tog razloga što jednostavno ni ja nisam imala nekada uslova da priuštim najosnovnije stvari koje vam se pokvare u kući, a koje uopšte ne koštaju mnogo i zadužujete se u kredite i dolazite do dugova. Tako da će ovaj video biti posvećen, naravno, kao što ste i videli, kako da izađete iz svojih kredita ili kako da izađete iz dugova. Vi ćete svakako znati na koji način ćete moći da primenite ovo što ću vam reći i ovo što ću prosto preneti iz svog nekog ličnog iskustva. Ja sam upala u kredit u trenutku bliskom mom otkazu. Znači, bukvalno sam podigla kredit onda kada mi je bio neophodan za najgluplje moguće stvari koje možete da verujete, tipa bela tehnika u kući koja se pokvarila, bukvalno da nisam mogla da priuštim 600 eura da bi zamenila neke stvari i upala sam u kredit. Iz tog kredita izlazim i izašla sam iz tog kredita i iz tog razloga svrbi me oko zbog alergije, zato moram malo ponekad da počešem, da znate, i dalje me drži ova alergija na ambroziju, tako da me uglovi očiju strašno svrbe. Poenta je u tome što sam eto upala u taj kredit, kao i većina koja stoji i čuči i trpi na svojim poslovima koje mrze samo zbog kredita. Ja sam isto tako pokušavala da ostanem na poslu misleći kako ću ja sada da otplatim taj kredit zato što sam ga tek podigla i bukvalno naredne 3 godine sam trebala da otplaćujem taj kredit, a dala sam otkaz. Bukvalno je gazda za mene garantovao naravno da bi ja dobila kredit. Dobila sam kredit koji je naravno veći deo kamata nego što je uopšte nešto što bi vi mogli da kupite. Sama vrednost kredita nije bila ni 400 i nešto eura. Na tih 400 i nešto eura ispalo je 600 i nešto eura plus, znači, zbog banke koja je to odobrila. Banka je to odobrila, sve to bilo super, ceo 1 mjesec, 2 mjeseca koliko sam radila, plaćala kredit koji je bio ono 30 eura mjesečno, znači to je bila jako mala suma, ali znam da i tu malu sumu danas ljudi ne mogu da otplate. I čak i za veće sume važiće vam isto ovo što ću vam ja reći, zato što iz jako bliskih izvora imam primer, naravno ne mogu da spomenem o kome se radi, ne želim da spominjem, isto tako zaglavljivanja u kredit koji je bio neophodan i koji nije mogao da se otplati nikako. Prvo ću vam reći neke vaše mane zašto mislim da ne možete da otplatite kredit. Prvo ću završiti priču kako sam ja upala u još veći dug. Onda ću vam reći zašto vi ne možete da otplatite kredit, a onda ću vam reći kako da rasporedite svoje vreme i svoje financije da ga otplatite. Ono što je jako bitno je da sam ja, kao što sam rekla, nakon 2 mjeseca dala otkaz. Imala sam skoro 3 godine kredita koje sam morala da platim. Nisam imala od čega. Na svu sreću, moj verenik je radio
I nekako smo krpili da otplaćujemo to. Ja sam počela da grebem i nogama i rukama, da prodajem šta sam stigla, da preprodajem stvari, da radim online prodaju koja mi je jako pomogla i o tome će biti sigurno nešto u buduće neki rad koji će vama pomoći. Počela sam da radim online prodaju samostalno, ulagala koliko sam mogla da bih uspela da otplatim bar kredit i to mi je uspevalo. Međutim, jako dugo nije uspevalo i jedno vreme ja sam plaćala, znači plaćali smo zajednički možda nekih 6-7 meseci i ono što je dozvola, naravno, na koju mnogi padnu kada uzmete neki kredit, ako ste uzeli na takav način kao i ja, znaćete da kada uplatite određenu sumu novca, vi tu istu sumu možete i da podignete. Znači, vi uplatite kredit, oni registruju vašu uplatu i kada oni registruju vašu uplatu, vi možete da podignete ponovo to i oni samo vama dodaju konstantnu kamatu i povećavaju vam kredit konstantno. Nažalost ili na sreću, mi smo bili u jako lošoj finansijskoj situaciji i nismo mogli da zaobiđemo to podizanje novca. Znači, mi smo skupljali pare kako smo znali i umeli, da platimo ratu i onda nakon par plaćenih rata već smo primetili da mi imamo sve manje i manje. I primetili smo da nam novac samo promiče i došlo je do toga da mi bukvalno nemamo da platimo osnovne stvari i morali smo da podižemo taj novac. To je bilo podizanje sa bankomata 5.000 dinara, 10.000 dinara, 15.000 dinara, pa onda shvatiš da ne možeš da podigneš ništa, pa onda trpiš 2 meseca naredna, pa onda skupljaš za ratu koja se povećala jer si podizao sve to, pa onda ponovo uplatiš, pa onda sledeći put opet moliš Boga da možeš da podigneš zato što nemaš izbora, pa onda tražiš posao pa ti treba za kartu i to ide u nedogled. I taj kredit se udvostručio, utrostručio. Znači, dugovi su postajali sve veći i veći, kamata sve veći i veći, minimalna suma za uplatu je postajala sve veća i veća. Znači, bukvalno je bila kao jedna kirija nekome za stan. Iskreno, ta situacija mene strašno frustrirala. Ja nisam mogla da nastavim dalje zbog te situacije i nisam znala kako da funkcioniše zbog te situacije. Osoba koja je isto tako bliska meni je pre imala kredit isto i dešavalo se da jednostavno em je postojao ogroman kredit, em su postojale pretnje banke, kazne, suđenje, zatvor, svašta je tu bilo kao pretnja, ono u smislu ako ne platiš kredit, ideš na suđenje, ako ne platiš ni tad, ideš u zatvor. I ja sam bukvalno razmišljala, ok, idemo u zatvor, to je to. Ići ćemo u zatvor zato što nismo platili ratu kredita, to je to. Jednostavno, nemamo odakle da je platim i to je kraj. A od nečega sam morala da se izdržavam. I ta bliska osoba je baš onako bila u jako lošoj emotivnoj situaciji zbog toga. Do te mere je došlo da traži posao na osnovu ukupne sume kredita koja je potrebno da se isplati. I to je prva greška koju svi rade. Koju većina ljudi radi jer misle šta se meni isplati da radim za 25.000 dinara kad ja moram da platim 150.000 kredit. I to moram da platim odmah. Ali poenta je u tome da morate da shvatite kad plaćate kredite da bankama ide u prilog da vi plaćate bilo šta. I da oni na neki način svi se ograđuju od toga i da možete da postignete dogovor sa njima da otplatite iz nekoliko rata i da vam opet to dugovanje rasporede na rate i svakako će izaći nekada u susret jer njima ne ide u prilog da vi idete u zatvor i da ne platite ništa. Znači, to morate da shvatite prvo. Ta osoba koja mi je bliska imala je kredit i baš eto iz tih frustracija i tih pretnji bilo je u smislu kako ja uopšte mogu da zaradim i kako da isplatim ja uopšte taj kredit kad ja znam koliki je taj kredit, šta ja mogu da zaradim od 20.000 dinara mesečno, kako ja da otplatim taj kredit, meni trebaju pare za ovo, za ono, dok ja dođem do posla, to je već pola para potrošeno, ali jednostavno ja sam uvek imala neko razmišljanje radi bilo šta i odredi sumu koliko možeš da otplatiš i toliko plaćaj. Bez obzira šta ti kaže banka. Plaćaj bar nešto.
Iskreno, to razmišljanje je mene dovelo do toga da mogu da isplatim svoj kredit. Ali druga stvar, znajući koliki kredit ja imam i znajući koliko dugovanje ja imam, ja sam radila na tome da što više prihoda sama obezbedim sa strane. Znači, vi od kukanja nemate ništa. To morate da shvatite odmah. Od kukanja nemate ništa. Vi ćete da dugujete, pa ćete da dugujete. I to je kraj. Morate da se pomirite sa tim da dugujete. Morate da se pomirite sa tim da su vama te pare pomogle nekad. Da imate sad trenutno u vašoj kući frižider, veš mašinu ili nešto, šporet koji ste kupili na taj kredit. Da ste kupili telefon, apsolutno nebitno šta je to. Vi ste u tom trenutku mislili da je vama to nešto neophodno ili vam je stvarno i bilo neophodno. Možda ste podigli samo cash kredit i podigli ste novac koji vam je trebao da izdržavate svoje rođeno dete. Niko ne može da vas osudi zbog toga, ali vi ne morate da osuđujete nikog drugog i da pričate da su proklete banke i prokleti krediti, jer opet to je vama nešto pomoglo. U tom trenutku vama je to pomoglo da možete da nešto priuštite sebi, isto kao što je meni pomoglo, bez obzira što me to zaglavilo u još veće dugove. Pomoglo mi je. Ja sam shvatila da mi jeste pomoglo i iz tog razloga ja sam shvatila i znala, mene niko nije terao na to. Mene niko nije prisilio na to. Ja sam morala da obezbedim to kako tako, jer ja nisam mogla da stavim svoju hranu i litar mleka u frižider koji ne radi, jer sutra će taj litar mleka da mi prokisne. Ja nisam mogla da stavim u vruć frižider sveža jaja. Znači, ja sam morala da uradim nešto. Ako niko drugi ne želi da uradi nešto, ja sam morala da uradim nešto. Jer ja ne želim da se hranim iz konzerve. I ne želim da se hranim samo sa paštetama. Ne želim. Jednostavno, nešto je moralo da se uloži da bi se nešto promenilo. Ja sam uložila to, uložila žrtvu i bila sam spremna da to moram da otplatim kad tad. Ono što je meni pomoglo je svakako to što sam prihvatala sve poslove. Znači, naravno ne sve. Ne da prodajete sebe za pare. To nikad nemojte da radite. Neću vas osuđivati, ali nemojte da radite nešto sebi nažao i nešto zbog čega ćete se kajati ceo život. Čak ni u takvim situacijama neće vam pomoći takva vrsta razmišljanja. Radila sam svašta po grilovima, po pekarama, po catering tim kućama koje obezbeđuju sve i svašta. Znači, pričala sam i u raznim videima, spominjala sam šta sam sve radila. Jako često sam napuštala. Napuštala sam iz tog razloga što nije bilo u skladu sa mnom da radim u kompanijama koje bukvalno truju ljude. I ljudi su svesni toga. Ja sam milion puta rekla ljudima ne kupuj to, ne kupuj to, to nije dobro. Ljudi su bili svesni. Tu je inspekcija plaćena, znači to morate da znate. Mnogi su me pitali kao kako ti to ne prijavljaš, inspekcija dolazi tu, ali je inspekcija plaćena. I to se dešava i po najvećim mogućim hotelima, to nemojte da vas čudi uopšte. Da sve funkcioniše onako kako bi trebalo, pola hotela i restorana bi bilo zatvoreno, možda bi radio jedan ili dva. Tako da, ja sam radila na svim tim mestima, zarađivala sam za tu ratu, skupljala sam načine i ideje da zaradim samostalno, radila sam preprodaju online i stvari iz kuće i svega što mi nije trebalo. Ja sam došla ljudi do toga da prodam svoj mobilni telefon, da bi uložila u nešto i da bi imala pare da obrnem te pare nekako, da bi opet uspjela da otplatim taj kredit i jednostavno u onom trenutku kad sam ja finansijski postala stabilna i kad sam dovoljno poslovima, raznim poslovima potkrpila te svoje potrebe da mogu da platim mesečno kredit, u tom trenutku ja sam zacrtala koliko novca meni treba mesečno i koliko mesečno mogu da odvojim. Jer kada vi znate da mesečno možete da imate određene prihode, i da nećete imati manje od toga što ste vi ostvarili, tada možete da odredite tačnu sumu. Dok ne odredite tu tačnu sumu, ta otplata kredita će delovati klimavo, jako klimavo. Ako mislite, opet ću vam predložiti i to, ako mislite da vi možete i da će vas navesti da radite više, to što ćete uzeti ovako celu ratu kredita, pozvati banku, predložiti banci da isplaćujete neku sumu 5.000 dinara, 2.000, 3.000 mesečno, 10.000. Zavisi koliko vi mislite da su vaše sposobnosti. Znači, kolike su vaše sposobnosti i koliko vi mislite da možete da radite poslova koje će to potkrpiti.
To je jako bitno. Ako vi sami verujete, ok, ja mogu 50 eura mesečno da plaćam i ja moram da stvorim tih 50 eura. Znači, to je sve, makar ja ne mala da jedem, ja tih 50 eura moram da stvorim. U tom trenutku kad sam ja zacrtala, ja sam sebi zacrtala, ja moram 5.000 dinara mesečno. Znači, ja nisam ni jednom kasnila sa otplatom, što je najžešće, ali moja otplata se povećavala. Moja otplata se povećavala da ja više nisam mogla. Desilo se u stvari jednom da sam kasnila jako dugo i to je onaj video gde sam rekla kako sam zaradila od svojih računa. Znači, u tom trenutku isto takve stvari mogu da se dese. Da sam ja zakasnila sa otplatom, meni se udvostručila rata i trebala da bude mnogo veća nego što je bila. I mene je nešto navodilo da pozovem banku. Da pozovem banku, moram da nazovem banku. Ja sam nazvala banku i samo kao je da proverim koliko treba se plati, da bi ona meni rekla klasičnu ratu bez ikakve kamate, bez ikakvog povećanja. Kao ne dugujete ništa. Ja sam znala da ja dugujem. Ja sam znala da ja dugujem. Znači nešto se desilo da ispada da ja ne dugujem. Jer meni su pare trebale za neke druge stvari, tako da sam imala pola para za te druge stvari, pola para uplaćeno za tu ratu. I onda sam odlučila šta i koja suma je meni neophodna da bi ja mogla da otplaćujem tu ratu, a da se ne tresem sutra, ono makar nemala da jedem, da ne bi došlo do toga. Jednostavno odredila sam sumu. Moja suma je bila u zavisnosti, znači u zavisnosti od toga kolika mi je zarada tog meseca, jer dešavalo se da mi nije zarada ista, jer sam radila i na procenat i svašta je tu nešto bilo, svakakve poslove. Plaćala sam 5.000 dinara mesečno, znači odlučila sam da će 5.000 dinara biti taj neki kao suma koja može da se plati. Ako se baš desi da nemam novca, ne znam koliko, to je bilo 3,5. Znači, 3,5, 1.500 dinara manje. Ali poenta je u tome što jako puno ljudi ima koji ne mogu da otplate to. Osoba o kojoj sam ja govorila i na samom početku i na sredini videa je shvatila da to jedino tako funkcioniše, da ti prosto moraš da prihvatiš, da pozoveš banku, da se suočiš sa time, da će neko da te forsira, da moraš da platiš nešto odmah i da im kažeš iskreno, ljudi, ja to ne mogu da platim tako i tako, molim vas daj da se dogovorimo da vidimo kako i koliko to može da se otplati. Oni će vam ponuditi način na koji ćete moći da otplatite. Isto kao i toj osobi što su ponudili, našli smo posao zajedno toj osobi, počela je da radi, počela da zarađuje i svaki mesec je istu sumu uplaćivala. Ta osoba sad živi bez dugova. Ja sad živim bez dugova. Znači, ono što plaćamo telefone, to ne smatram kao neki dug, zato što je to nešto što sam opet uzela i što mogu da otplaćujem, što sam uzela, a da mogu da otplaćujem. Znači, poenta je u tome što vi morate da zacrtate i da organizujete tu svoju isplatu. To je jako bitno. Ako je vaša zarada na mesečnom nivou 30.000 dinara ili 20.000 ili 200 eura, 10 eura uplatite. Bolje da uplatite i 10 eura nego da ne uplatite ništa, ali 10 eura mora da legne svaki mesec. 20 eura mora da legne svaki mesec. To je jako bitno da shvatite. To je jako bitno da shvatite. Jer jedino na taj način ćete se izvući. Jedino na taj način ćete se izvući iz svojih dugova. Inače, ako je ono da čekate da vas neko juri, ako kukate kako nemate, a ne radite ništa, ako ne grabite za poslovima, ako se ne trudite da napravite veću zaradu, ako ne razvijate svoje talente i ne učite kako da isplatite to nešto, ne učite o protoku novca, ne znate kako ni da ga uštedite, verujte i vi koji pričate da ne možete da platite dugove, mnogo vas ima koji puše tri boksa cigara na mesečnom nivou, ajde, sad ja lupam, ja ne znam koliko tu u stvari ima i koliko ljudi puše, ali mnogi ljudi gledaju to kao prioritet, a ti boksevi cigara mogu da otplate vaše dugove. I to sam isto bila u prilici da vidim. Da ljudi koji kukaju da nemaju pare, kupuju po nekoliko bokseva cigara mesečno i misle da to nije luksuz. Naravno da jeste luksuz. Naravno da jeste. Je li vam važniji boks cigara ili vam je važnije da, na primjer, obezbedite sebi da ne jedete pokvarenu hranu zato što vam frižider ne radi?
Ako vam frižider nije radio, ako ste dobili kredit i zadužili ste se u taj kredit i znate zašto ste se zadužili, da i vaša deca sutra ne bi jela pokvarenu hranu iz toga, onda odreknite se. Znači, nemojte da čekate da prosto vas neko vodi u zatvor, jer verujte da će te cigare da budu razlog zašto ste otišli u zatvor i zašto ste dobili tužbu. Jer postoji mnogo stvari na koje vi trošite pare da niste svesni da mogu da vam otplate razne dugove. Tako da, eto, nadam se da vam je pomogao ovaj video. Rasporedite svoja primanja i trudite se da napravite još veća primanja da bi mogli da otplatite nešto. Od kukanja nemate ništa, znači morate da radite samo konstantno. Tako da, kao što sam rekla, nadam se da vam je pomogao ovaj video. Idite na subscribe, komentarišite, lajkujte i delite. Pratite me na društvenim mrežama, Instagramu i na Facebooku. I za konsultacije djordjevickatica@gmail.com. Za oktobar počinje zakazivanje. Tako da, to je sve i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!